Ovo su naše Lego igračke. Mnogo volimo da se igramo sa njima. Andrej, Viktor i baba su napravili neke igračke. U stvari napravili su Lego grad. A ovo je kamp prikolica. Koja može da se Koja može lako da se otvori. Ovako može. Opa, Lopate. unutra ima svašta Šta? nešto. Ima i Paperase. televizor. Televizor. Kuhinju gledamo. I ima gore da se otvori. Znači, otvori krovče. Vidite ovo je naš džip. Krović, a u kroviću imaju stolice. stolice. I vidite ovo je naš džip. Čekaj sad, proćemo ovom.